spas od visokih dnevnih temperatura stanovnici Šida i njihovi gosti pronalaze na obližnjim kupalištima. Jedno od najposećenijih i najbezbednijih su bazeni u Šidu. Kristalno čista voda i bogat sadržaj svakodnevno mame posetioce. Pred početak sezone obavljena je rekonstrukcija malog i srednjeg bazena u kojima uglavnom uživaju najmlađi kupači. Da, dolazim svaki dan, jako mi je lepo ovde. Kupate se, malo se sunčete? Poglavnom se više kupamo. Nisam baš dobar plivač, ali volim da ronim i jako se lepo zabavljam na ovim bazenima. Došla sam iz Novog Sada, došla sam na ove bazene, već 5 dana sam kod njih i idem kući uskoro i onda smo danas hteli da dođemo još malo da se kupamo na bazenima. Jako mi je lepo, tu imam drugare i upoznam neke nove drugare, stvarno je lepo. Voda je na početku hladna, ali posle mi se zaigramo pa bude jako topla. Da li znaš da plivaš? Znam. Svakodnevno se vrši kontrola ispravnosti vode, a pored bazena posetioci mogu uživati i u ostalim sadržajima koji se nude u sklopu kompleksa. Ove godine, kao i protekle godine, otvorili smo vrata našeg kompleksa i krajem juna meseca počela je sezona kupanja 2022. Ovde na platovu gore imamo 3 bazena, veliki bazen za plivače, manji bazen za neplivače i dečiji bazen, tu je možda nekako najveselije tokom dana. U produžetku su ugostiteljski objekat, tu je prilika za se naši posetioci druže uz kafu, piće, sladoled, teniski tereni za rekreaciju. Ono što bih napomenula je da smo pod ugovorom sa Zavodom za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice, tako da voda se redovno kontroliše i iskoristila bih priliku da pozovem naše sugrađane, ali i šire, ima tu i posetilaca i stranaca i drugih gradova, što je meni jako drago, tako da ovaj letnji period i ove temperature koje se najavljuju mogu da iskoriste i provedu ovdje na bazenima. Cena dnevne ulaznice je 350 dinara, za decu od 4 do 10 godina iznosi 300, dok je ulaz za mlađe od 4 godine besplatan. U ponudi bogatog sadržaja je predviđeno i noćno kupanje, i to u periodu od 20 do 23 časa. Kao i svake godine, mi vodimo računa o bezbednosti naših posetilaca, to je prva naša obaveza, tako da slobodno, bezbedno, tu smo da ugostimo. Sunčane i vrele letnje dane lakše je podneti uz osveženje. Potreban je samo peškir i krema za sunčanje. Društvo vam može biti i dobra knjiga. Uživajte!